Sad ćete da vidite ko je to mafija. Ajde onu moju pesmu. Pada vlada. Nemojte, molim vas. Pada vlada. Zapada vlada, pada glava. Gospodo, sada da čujete jednu pravu pesmu. Ja te pratim u ruci mi strela, čas te vidim, čas nestane, senka ti je bela, jedne noći, tamne noći, bez meseca ja ću tebe sresti dragi, pobiću te kao zeca, pada zvezda, padalica, pada soko siva ptica, pada osmeh samog lica i sneg pada pre Božića, pada čovek posle pića, pada duša od umora. I noć padne kad je zora, pada, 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 šta to nema? Pada vlada! Već su mnogi pada vlasti, pa ćeš i ti dragi pasti, pada, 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 Ajde, sedi tamo i naruči piću. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Red je vala da umre i neko pametan.